Predraže, novi dan, ova sreća, neko manja, neko veća, glodar beli, sudbinu nam kroji, boga mi kako stvari stoje, ti izgubi opkladu. To baš nemoj se izlećaš, još se igra utakmice, ovo je poluvreme, nije ovo 90. minut, a ja i dalje, pazi, ja bi mogu povećam opkladu da će na kraju balade, da Srbija, tu se samo guze još malo, da će da Rusima otme, da mi uprostimo opkladu, ja glasam za to da će Srbija da otme Rusima Petrohemiju, a ti ćeš da kažeš da mogu da prdnu u čabar i da će Rusi da ih odjebu. Sad je pitanje ko je tu u pravu, a jesam ja to malo uprostio ili je to tako? Opklada je bila da će za 5 dana sve da se završi. Ne, nije tačno 5 dana, to je, nemoj sad jebiga. Jel ovo sve ide da sam ja u pravu, samo se čeka da rkne jebiga. Dobro. Ajde, mora se vadim jebiga. Ajde, vadi se, nema problema, ali u svakom slučaju večeras ti počinješ priču, pa da te čujemo. Večeras, nadam se da nije davljanje, jer ću da pričam o jednom ličnom problemu koji imam, ali čini mi se da je na kraju, kad budem rekao zaključak neki, da je onako to opšte interesantno šta se tu dešava. Znači, situaciju imam kući da mi je majka koja je prešla 90 godina mora da ide da kažem u starački dom, ne može drugačije. I ona je onda mene zamolila ako mogu da joj podignem, jer ima takvu penziju da nije ni dovoljno, ali je ona čuvala za baš take situacije 5.000 evra koje je štedela. I dobro, i onda ja i dam mi knjižicu Komercijalne banke, ovu znaš kartonsku, onu knjižicu, i vidi se tu je 5.000 evra. I kako je moja majka štedela, to je bio neki njen stil. Štedala je tako što je svake godine oročavala tih 5.000, a uzimala onu kamatu, kako bi ti rekao, interes. To je kao njoj bio fazon i na kraju tih 5.000 stoji tu 10 godina, a ona klepa onaj, znaš, onaj kao interes, jer joj treba, a 5.000 da stoji tu. I sada, pazi, ja moram to da overim kod notara, ona nepokretna, notar uzima lovu što dolazi kući, overi ona to, a pazi sad, tu overu, znači da ona meni to, ja otišao u banku i rekao ajde napišite mi lepo ovde šta treba da se ja ne zajebem. I oni mi lepo napišu šta treba da napišem u kako se to zove, overavanje, da mene... Ovlašćenje. I tako ja napišem ovlašćenje onako kako banka traži. I ovi dođu, lupe, potpišu, sve u redu. Pazi sad, 2 šoka. Ja znači sa ovlašćenjem i tom knjižicom idem u banku. I prvo dolazim do gospođe koja radi u banci i onda ja kažem evo knjižica, evo ovlašćenje, hoću podignem pare. Ona me gleda, čoveče, ko tele jebe. Ko tele, šta je ovo, kažem, to mi je ovlašćenje da mogu da koristim ovu knjižicu. I ona onako u frci sad zove šefovicu, jeli šta je ovo, pa ona kaže njoj, znaš šta, to je ovlašćenje, pa šta da radim, pa kaže piše ti tu šta možeš da radiš, jel ovi nabrajali, znaš, kao možda ažurira, uzima lovu, sve to. I ona kaže u redu, i onda shvatiš, pazi, što ne može da ti se desi u normalnim zemljama. U normalnim zemljama da ti dođeš na šalter i da tražiš neku običnu stvar, a da ova osoba tamo koja radi o tome nema pojma, pojma. Dobro, to je prvi ovako utisak. Drugi utisak, pazi sad ovo. Ova u panici šta je ovo ono i zove šefovicu, ova gleda na kompjuteru i kaže slušajte, na ovoj knjižici nema para. Pa ja kažem, slušajte, ono ima, pazi, ono piše datum taj i taj, 5.000 pečat, znači zadnji put u knjižici piše da ima 5.000. Ja kažem, izvinjavam se, ali ovde piše da ima 5.000, pa znate, kaže, to piše, ali kao u našem sistemu vi nemate pare. Ja kažem, izvinite, da li možete da mi date podatak o tome kad je tih 5.000 podignuto? Znači tu ih imamo, jel imate vi podatak kog dana je to uzo neko? Ko zna, možda ova majka Eva poludela pa uzela lovu, ali pazi, tamo piše da ima.
Ona kaže, kako vi to mislite? Pa ja kažem, kažete mi ako je bilo 5, kad je skinuto, ali imate taj podatak? Kaže, mi taj podatak nemamo. I pazi, ja odo iz banke. Znači, ti živiš u zemlji, pazi, da ti nije garantovano da ćeš pare koje imaš na banci da uzmeš. Pazi, to je jedna ozbiljna stvar. To je jedna ozbiljna nesigurnost da ti sad pomisliš, zamisli bre ti štediš neku lovu u nekoj si banci i jedan dan dođeš i im kaže para nema. Pa ti kažeš kako jebote nema kad je tu, pa kaže eto tako, sad ih nema. I sada kažem ti, dobro, borit ću se ja za to, imam tu knjižicu, zvao sam prijatelja koji je advokat, objasnio mi je, verujem ja da ću te pare da uzmem na kraju. Ali sama činjenica, pazi, da ti ovde dolaziš u takve situacije koje su neverovatne. I opet, kažem ti, opet da ti dodam to, ja posle zovem prijatelja advokata i kažem, jeli da šta da radim, bre, došao sam sa knjižicom, ovi kažu nema para. I on sad meni kaže, sad njegovo iskustvo, kaže, znaš šta, ta komercijalna, to je najgora banka, oni su 3 puta menjali vlasnike, tu se kod njih svašta dešava, kaže, nemoj se skiraš, idi tamo, pita još jednom, nađi nekog menadžera, razgovaraj s njim, ako ne bude u redu, dođi kod mene, imaš knjižicu, tužit ćemo ih, uzet ćemo tu lovu i tako dalje. Znači, nije sad pitanje da li ću ja tu lovu da uzmem ili ne uzmem, ali pitanje je da ti treba da se onako boriš, bato moj, boriš, da tražiš advokate i tako dalje za tako nešto. I sada, kažem ti, ja gledam da se ne shvati da je ovo moja neka lična kuknjava, a i jeste. Ali mislim da stvarno treba da se zamislimo u kojoj to državi živimo. Gledaj, da se ovde ozbiljno se stvara jedno nepoverenje za ceo ovaj sistem koji postoji. Gde je tu nama neka sigurnost ili tako nešto? To je jedno, ne znam kako, imam utisak da nam stvarno, možda sam sad iznevriran od ovog događaja, ali ja stvarno imam utisak da nama polako, ali sigurno ovde stiže anarhija. Anarhija. Znači da zakona nema. Jer po meni, pazi, u nekoj zemlji da čovek pod uticajem i to dokazanim kokaina u sebi udari auto i slomi neki tamo stup i da prođe bez ikakve kazne, da mu se ne oduzme ni dozvole i tako dalje, taj primer ti pokazuje da je to, razumeš, kao kad imaš onu piramidu pa izvučeš jednu kockicu, onda se sve ruši ovde. Sve se ruši jer ti na tom primeru vidiš da ovde nešto nije u redu. Ali što je zanimljivo, aj sad sam se raspričao, to razmišljanje kod nas još od Titovih vremena postoji, znači onaj koji tamo gore, on može da zgazi čoveka, on može da parkira auto gde hoće i tako dalje, a neće da ide u zatvor. Tako mi i razmišljamo, da ti kažem, to nam je nažalost ušlo i u tradiciju. Ja se sećam, kad sam živeo u Australiji, tu je bio neki Crnogorac tog razmišljanja da je to tako. I onda je bilo u novinama da je Tyson, da ga tužila neka za silovanje. I ovaj meni kaže, pa si ti normalan bre, da Tysona stavi u zatvor, normalan čovek, tolike milione ima, bio šampion svetske kategorije, ne može to taj oći u zatvor, nemoj ti ko šta priča. Onaj ode u zatvor, bate moj, ode i izdrža to. Zato što država mora baš na takim primerima da se pokazuje da je država. Baš tog Tysona da ode u zatvor i da kažeš slušaj, zakon je i iznad tebe. Sada ako u ovoj državi vidiš primere, to svakodnevno, pazi, jedne diskriminacije potpune. I zato kažem ti, ovo liči kao da klizimo u jedan divlji zapad. Znaš, i sad ti meni reci ja sam ja prolupao ili ima nešto u ovom mom razmišljanju. Zanimljiva je priča u svakom slučaju i mislim da nije usamljena i da nije retka i ne bi me čudilo da ti znaš da smo mi davnih godina sad već imali priču o toj, ja ne znam kako bi se to zvala, da li
stambena mafija ili kako već, znači jednostavno postoji ekipa ljudi koja prati, znači organizovana ekipa ljudi koja prati starije ljude koji nemaju nikakve naslednike ili nemaju bliske srodnike i jednostavno im otimaju stanove dok su još oni u njima, uzimaju im stanovi, iseljavaju ih i jednostavno izbacuju na ulicu, naravno niko nema da se buni i ti ljudi vrlo brzo završavaju. Nekad se desi da čak i mlađim ljudima koji nemaju nikoga izbaci ih na ulicu, stan prodaju, otmu i tako dalje. I to uopšte nije, što je najzanimljivije, to uopšte nije tako retka pojava. Ima još malverzacija tipa u samom katastru šta se radi i kako se ljudi misle da su vlasnici zemlje ili stana. To što ti kažeš, imaju nekakav dokaz. Jednostavno kada odu tamo samo se ispostavi da zapravo nisu oni nego je neko drugi. To je ista priča kao što, na primjer, pred izbore sad svakom od nas se recimo desilo, ali da ste se vi zapitali da stigne vam nekakav račun na adresu sa tuđim imenom i prezimenom. I to stiže 2-3 meseca. Na vašu adresu stiže račun sa Pera Perić, ne znam, lupam, za telefon ili za bilo šta. Jako zanimljivo. Tako da svega ima. I sigurno da ima još, sad si me malo iznenadio se pričao, nisam očekivao tu temu, ali da se setim još tih primjera, ali u svakom slučaju ima. Tako da... ali stani, Nenade, kad sam se već raspričao, ajde sad isto to, ali malo drugčije. Gledaj ti ovo, kada gledaš, ja sam malo i ponosan što sam, kad sam rođen, da me sticajem okolnosti majka odnela u Lominu ulicu, ako znaš gde je to. Znači ja sam kao beba proveo u Lominoj ulici, što je najstrožiji, jel tako, centar Beograda. I tako, ako gledaš taj kraj, najstrožiji je, na primjer, centar, ja bih rekao, na primjer, Zeleni Venac. Je li on, jel tako, 100 metara od... Si lokal patriota, čim si bio u Lominoj, ajde. Dobro, tačno, ali gledaj, na primjer, evo sad ozbiljno, na primjer, taj Zeleni Venac, ja to, na primjer, meni je to zanimljivo da imam ovu decu koje žive u Švajcarskoj i sad ja, na primjer, pokazujem njima gde je moj otac radio u piljarnici pre rata u Carice Milice. I onda objašnjavam njoj, na primjer, da je taj Zeleni Venac ipak neki, ako nije centar Beograda, ali to je u najžem centru, jer pazi, do Moskve hotela imaš 150 metara, do Knez Mihajlove 100 metara, 150 metara do Patrijaršije, to je centar suvi. Sada, ja sam sticajem okolnosti bio na pijaci i onda odatle, pazi, znači suv centar grada, odatle trebam da idem do Moskve. Pazi, odatle trebam da idem do Moskve. I pazi sad šta ja doživljavam. Doživljavam da trebam da prođem kroz onaj podzemni prolaz a negde je bilo oko 1, tačno znam zbog autobusa. I da prođem ja tamo, tamo u tom podzemnom prelazu s jedne i s druge strane su 3 ležaja na kome spavaju ovi beskućnici. To je sada unutra. To smrdi, brate moj, da ne možeš da zamisliš. Pazi, da ne možeš da zamisliš da ljudi, ja kad sam prolazio pored njih, vidiš ljudi koji idu u kontrasmeru, koji začepljavaju nos. Pazi to, pazi 4-6 njih beskućnika koji tu spavaju 3 meseca u tom zatvorenom prostoru. I sad ti prođeš kroz tu jebote gasnu komoru i izađeš napolje da idem dalje prema Moskvi. Ko u filmu, pazi, ko u filmu, tu ti je auto i to neki dobro očuvani pandurski auto, parkiran i 2 kao oni beli, ali da vidiš imaju neke sad uniforme, sijaju se, znaš, ko da su neki manekeni doterani, 2 bela, što bi se rekla pandura. Dobro, prođem ja njih, dođem gore kod ove česme Terazijske, koju opet, ajde jebote, najsuvlji deo Beograda, Moskva s jedne strane, Balkan s druge, tu je ta česma, tu je jedno 30 nekih odrpanaca koji su tu i menjaju neke sličice, pazi. Menjaju, tu je kao centar da su oni skupili neke, nešto menjaju, ali onako uglavnom vidi se malo neki probisveti tu pored Terazijske česme. I onda kad prođeš sve to, onda pomisliš,
zašto ovi dobro plaćeni i dobro obučeni, jel tako, panduri koji tu sede, to su beli, valjda im je to zadatak, ne odu u taj podzemni prolaz i istaraju ove beskućnike i zovnu ove komunalce da to očiste. To je opet, i kažem, najsuvnji centar grada, gde ljudi idu jako prometno, znaš šta, idu od ozgo pa idu na stanicu pa se vraćaju u centru grada. Ti imaš smradurinu jednu. I drugo, zar ne mogu da odu ovde gore kod Terazijske česme i da kažu ovima, ajde sa tim nalepnicama i ne znam, idite dole, bre, imaš tu park, sklonite se, bre, gde ste došli oko Terazijske česme, jednog koji je svuda, bre, tretiran kao turističko mesto da se vidi u Beogradu. To imaš tamo. I imaš, na primjer, sad malo dalje oni koji smrde u onom svinjcu u Ćaćilendu. I onda se pomisliš, zašto se to ne očisti? Zato što se to gaji. I ja sam sada siguran da je ovim pandurima naređeno da ostave ove da smrde tamo, da ih niko ne dira. I opet je naređeno da ove niko ne dira što tapkaju, tako da i naravno da je potpuno naređeno da imamo 150 klozeta onih koji smrde oko Skupštine. Znači, pazi, to je smišljeno da nam smrdi. Nije to je napravljeno namerno. A zašto je napravljeno namerno? Da se vratimo iz diskusije koje smo imali, jel tako, sa Gorskim carom, zato što je ovaj koji je na vlasti i koji može i da očisti i da smrdi, tu nema da se misliš ko je kriv, da li je kriv ovaj, onaj, ne, kriv je onaj odozgo i zna se ko je koji to sve radi. I on je naredio da se zasmrdi Beograd kao njegova osveta, što je u Beogradu najmanji broj ljudi koji za njega glasaju, a naročito u tim opštinama koje on zasmrdeo. Znači Savski Menac, Stari grad, Palilula, Vračar, tu su opštine gde on u Srbiji dobija, kod mene na Vračaru 28% imao zadnji put. I on zbog toga besni i hoće ovim ljudima koji su ti da napravi život što gori, da sve smrdi i da im bajak ninja se pušta preko dana. To je jedna osveta čoveka koji je mnogo bliži onom svom Doboju i selu u kome je rođen nego u ovoj urbanoj sredini u kojoj jeste. I ovu urbanu sredinu verovatno bi mu neki psihijatar ozbiljni to našao da mrzi. Ovo on voli one krave, jel tako beše, imao je i po imenima ih znao, a ovo osjeća se ovde kao srano telo u organizmu i zato taj smrad donosi. Eto, to je moje razmišljanje. Pazi, opet i ponavljam, to je, ne preterujem, pazi, oni 6 tamo poređanih, pazi, da si teo da napraviš taj, da je na primjer tebi i meni dao lovu neko od ozgo i rekao evo ajde po 1000 evra da što više zasmrdite, ne bi mogli bolje da se setimo. Ne može gore od toga, znači 3 najsmrdljivija sa krevetima staviš s jedne strane, 3 najsmrdljivija s druge i staviš ih u sredinu da nema mnogo vetra da to izvetri. To je, pazi, jedino bolje od toga da se setimo da imamo neku flašu sa smradom pa da pospemo. Znači bolje nije moglo. Odrađeno za 10. Eto ti. Dobro, vidi, za najboljih studenta pravnog fakulteta koji ne zna šta je, kako beše ovo neprijateljsko preuzimanje ili prinudno beše preuzimanje, prinudna kupovina, nije ni čudo da mu je majstorija smrad, čim pravo nije. Što samim tim i dovodi u pitanje tu, kako da kažem, izjavu da je najbolji student, da je uopšte student, da je svršeni student, kako se zove i tako dalje. Zapravo da je zaista učio na tom fakultetu. Jer ne bi meni čudilo, s obzirom da je njegov predsjednik, znači, prvi predsjednik stranke pod sumnjivim okolnostima doktorirao, zatim drugi predsjednik stranke pod vrlo sumnjivim okolnostima uopšte završio fakultet, a on kao treći čovjek, kao tako, gensek, najbolji student, ne bi čudilo da se ispostavi za njega jednog dana da on u stvari i nije ozbiljno to sve to studirao i ozbiljno to radio. Tako da ne čudi me ništa, znaš. Pa vidi da ti kažem jednu stvar, smrad
nije nama problem taj fizički smrad. Ja mislim da je nama problem duhovni smrad. Da je nama problem što je sve ovde izopačeno postalo normalno. Znači, normalno je da policija brani kriminalce, normalno je da su lopovi, da se lopovi ubice puštaju iz zatvora i uopšte se ne zatvaraju, normalno je da se hapse neki normalni ljudi, normalno je da se sirotinja globi, normalno je da bogati ne plaćaju poreze i dažbine, normalno je da najbogatiji pljačkaju državu i da ne daju jedan žuti dinar u državnu kasu, normalno je da predsjednik koji se zakleo na Miroslavljevom jevanđelju sada sprovodi izdaje i prodaje državu. Normalno je da mi iz skupštinskog sistema vlasti jednim zakonom, jednim kako da kažem dekretom prelazimo u predsjednički sistem. Normalno je da u 21. veku u sred Evrope imamo otvorenu diktaturu, tako da normalno je da su nacisti na vlasti, normalno je da su domaći izdajnici na svim mogućim ćoškovima, normalno je da nam da se ceni da su žene lahog morala, da su muškarci vole suprotni pol i tako dalje i tako dalje. Ne nabrajam, ovde su sve moguće perverzije i inverzije postale normalne i to je taj neki duševni smrad koji u stvari mi gajimo i koji se ovde zacario i koji je po meni mnogo opasniji od tog što ti kažeš fizičkog. Mislim, to se ipak za par sati, recimo, to gradska čistoća očisti sve i to se opet bude normalno. Eto, to, šta god to normalno zapravo u današnje vreme značilo. A sad, gledaj, ajde sad da krenemo ovu, nismo se dogovarali, ali ako je u redu samo nešto oko ovog generalštaba koji se, jel tako, prodaje Amerikancima. Ali sad sam se ja naslušao... Zapravo prodaje, to je sad veliko pitanje i da li... Ne, dobro, ali se prodaje. Ali gledaj sada, ja sam se sad da sužim tu priču na jedan detalj, a to je da je, znači, po meni da to može da bude, znači, Beograd na vodi 2 u mnogim elementima, mislim, kako bi rekao. I kako je preuziman i kako će da se radi i kako će lova da se drpa. Znači, sad je nađen i drugi deo Beograda koji može da se pljačka i da se uništava. I šta je zanimljivo kod ovoga, ako se Beograda navodi, da je on počeo kao manji i onda ko rak ide okolo, uzima se željeznička stanica, ruši se most tamo zbog Beograda na vodi, ovamo do Sajma se ide, znači on polako se širi, ali sigurno ko samo guta ispred sebe i nikomu ništa ne može. To će već, a to ti kažem, ne pravim se pametan, nego sam slušao drugog čoveka pa prenosim. I to će isto da se desi sa ovim Beogradom na vodi 2, odnosno generalštabom. Već je klepnuta i ona, jel tako, istorijska kasarna koja ne pripada, pa preko puta jedna kao deo i to će da bude. Vidjet ćeš uskoro vlada Srbije, znaš šta, ipak bolje da se izmesti negde na neko modernije mesto, tu je, znaš, zagađeno mnogo, ode i vlada Srbije i to može lepo da se sada na kraju i spoji sa Beogradom na vodu do dole. Znači, ovde je ozbiljne posledice može da ima na ovaj Beograd, jako ozbiljne posledice ovo što će da se sruši generalštab i da se napravi hotel, to je daleko od toga. To će da bude pokriveno i tako dalje. Drugo, pazi stvar, kad sam došao ovde, već mi je neko rekao, iako me to ne zanima, nemoj tu da me zezaš malo, da, na primjer, kako ide ovde, kako bi rekao, prostitucija koja nije još uvek legalizovana. Znači, ako ti, evo da dam savjet za one kojima to treba, to znači ti u većini onih beogradskih, novobeogradskih blokova, kad vidiš tamo koji su stanari, onda na jednom piše, na primjer, ekstaza, razumeš, tu staje, tu ne živi prezime ekstaza, nego je to stan koji je pretvoren u, kako bi rekao, prostorije za uživanje, jeste, to je mini kupleraj i ti ih imaš koliko hoćeš. Tako meni kažu ljudi, stvarno nisam to koristio, ali verujem da je to tačno. I sad sam slušao čoveka koji objavljuje o tome da je najveći procenat stanova u nekim delu grada gde je ta prostitucija sada prešlo na Beograd na vodi.
Ne znam, pazi, da li je tako, ali znaš da je u svoje vreme, ajde, tebi ne preterano draga, meni simpatičan Velja Abramović, čak podugačko govorio o tome da je Beograd na vodi, da će da postane svetski centar za dečiju pornografiju. To reče Velja, pa ostade živ. Ovi sad govore o tome da se tu pornografija širi. Po meni, pazi, ovo kad bude napravljeno, opet se vraćam na Generalštab, ubilo se, bato, za pornografiju. Pazi, M. Trump koji je poznat po tome, jel tako, M. Hotel američki, i ovo ostalo, znači tu ćemo da postanemo regionalni centar za prostituciju, i to na tom potezu Generalštab, Novi Beograd. Možda, kažem ti, možda sam se stvarno zaneo u tome, možda tako i ne bude, ali ipak neke stvari ukazuju da je moguće. Dobro. Pa da, jel ti misliš da sam ja preterao u ovim, da li je ovo teorija zavere koje si tim sklon ili tu misliš da možda se desi nešto? Da li postajemo centar lake zabave za Evropu i šire? Da. Pa mi smo to odavno, šta? Pa dobro, ali napredujemo, znaš. Pa može li se više od ovoga napredovati? Pa dobro, ja sam tebi rekao onu čuvenu, to ja eto retko nešto citiram, ali bila je neka emisija politička i onako bilo ko ja i ti, mračno i sve najgore i sad ne, to je Olivera Bećković u onoj njenoj emisiji skupila 10 najcrnjih, namerno je to uradila, ne znam kako, ja je ne gledam godinama, pravo ti kažem, ali tad je skupila 10 najcrnjih vesti koje postoje, onako da crnje ne može, i pustila pred gostima i onda je pitala jednog doktora, doktore, da li može gore? A on je rekao, može i biće. Može i biće. Tako da ja sam to zapamtio, a to je bilo pre jedno 5 godina, znaš, tako da je čovek već za sada imao pravo, jer mi idemo sve dublje i dublje, ali sad što ti kažeš, da li će da dođemo do nekog dna pa da se odlepimo od dna, moraš samo uzbrdo, je li tako? Ali možda i dođemo, ali ima još tu prostora. Ima, evo, da li si ti video, da ne veruješ, pazi, da je, to sam sad gledao na videoklipu, da se pojavljuje tako negde iz Šapca ili tako neki vođa SNS-a, da li je predsjednik opštine ili nešto tako, inače poznat tako kao, kako bi rekao, žešći lojalista, koji je na televiziji što rekao da on smatra da ovde u Srbiji treba mladima ukinuti internet. Treba, pazi, on je rekao da mladima treba ukinuti internet i onda rekao, vidite šta se dogodilo u Nepalu. Znači, pazi, ovde je nekom palo na pamet od njih da treba da se ukine internet. Sad, da li je ovaj budala, on jeste budala, razumeš? Ne, on je odličan i ja ga podržavam u tome i prvi sam u redu za potpis da se ukine internet, jer vidi... Ali da se ostavi Danga kanal, je li tako? Ne mora da se ostavi ništa, što se mene tiče, slobodno ga gasite, nemojte... Znači, podržavaš ovog iz SNS-a, znači, eto. Podržavam, znaš zašto? Vidi, ako bi se to desilo, za 48 sati na ulicama imaš takvu revoluciju da je francuska buržovska malo dete za to. Pa da, pa to se u Nepalu desilo, pazi, u Nepalu su desilo da je vlast ukinula internet i onda su ovi mladi napravili ono, pazi, to je bio dobro, da je tamo situacija ne znam koliko dobra, verovatno to se ne bi ni desilo, ali kapisla je bila da zapali seno. Ma vidi, jedini problem je tu što, znaš, ustanak bi podigli oni koji prežive, koji se ne ubiju zbog činjenice da im je ukinut internet. Inače, jedan deo sigurno bi izvršio samoubistvo ili bi pao u nekakvu tešku depresiju koju ne bi pomogla nikakva medikacija, ali u svakom slučaju da, apsolutno, kad bi se to desilo, nema to sve plane. Vidi, jer to jeste glavna fora, zašto su takve stvari društvene mreže ismišljene uopšte. Pa da ti imaš utisak nekakvog aktivizma. Ako ti napišeš, ne znam, pumpaj,
a ništa konkretno ne uradiš, ti si ipak, kako da kažem, dao nekakav doprinos, jel, ti si to napisao, dao si neki svoj glas, jeste da to ne znači ništa, ali ti si nekako, eto, osjećaš se da si koristan, osjećaš se si nekakav pravi blokader, da si pravi revolucionar, da si onako opasan lik, i nemaš potrebu za bilo kom drugom akcijom, recimo sutra, na primjer, da izađeš na nekakve izbore ili nešto, da drugačije, da probaš da promeniš nekim institucionalnim načinom, ako nikako drugačije. Tako da, apsolutno podržavam ideju da se ukine internet i mislim da smo i lepše živjeli pre tog interneta, više smo se družili, više čitali, gledali filmove zaista i onda pričali o njima i tako. Nenade, nisam očekivao tebe da ćeš da podržiš druga iz SNS-a, ali ajde, moram. Ali zašto ja ti kažem jednu stvar, pazi, među tim SNS-ovcima jako retko, ali se nađe mudra glava. I očigledno je da je taj čovek, naravno, ja verujem da je on to hteo da kaže, eto, da ne bi se dezale te obojene revolucije, da ne bi talasale naše božanstvo i budućeg svetitelja, da se to ukine, ali ja to podržavam, razumeš, zato što to je zaista nešto, način za koji bi oni, ne samo oni, ja verujem i oni drugi koji ne dođu pa ne valjaju, i oni brzo otišli sa vlasti, tako da mislim da apsolutno to podržavam. Ajde Nenade, izvini da te postavim jedno pitanje, ja tebi, znaš šta, čuveni kantautor koga si ti prozvao, da ne ispadnem ja panonski govnar, ima je lepih pesama, nemoj sad tako, ali između ostalog je imao onu pesmu da je govorio o onim vremenima Miloševića koje su takva bila kakva jesu i rekao onu čuvenu, meni zapamćenu, krivi smo mi što smo sve sklanjali. Sada je pitanje, sad mi to pade na pamet zato što baš sam gledao na ovim nekim portalima pa je ispala jedna zanimljiva diskusija, jer ovi tvrde da su od ovih iz najgorih SNS, kako bi ti rekao, igrača i ovih Čačilenda i svih, da su u stvari krivi, najveći krivci oni što su se sklanjali, da idemo na panonskog govnara, a kakih ovde ima mnogo. I onda je bila, ali možda to ima istine, jer u stvari ovaj Vučić pobeđuje na tom sistemu da se ljudi sklanjaju. Gledaj sad ti ne znam da li da povežem, ali da li si pratio možda sada izbore za predsjednika Republike Srpske? Ne, naravno. Ali da ti objasnim sad u dve reči. Znači, na tim izborima si imao dva kandidata, jednog Dodikovoga, jedni koji nije, kao. I otprilike su uzeli po pola, malo ovaj Dodikov više, ajde. I onda sada, šta je tu zanimljivo? Ovo je sad taj što je uzeo malo više, jel tako? On je sad tu predsjednik Republike Srpske. Sad uzmemo malo matematiku. Tamo je izašlo 32% njih da glasa, znači manje od trećine. A ovaj je dobio polovinu od tih 32%, kako bi ti rekao, i on je, znači, saberi oduzmi sa 15% podrške birača, jel tako, posto predsjednik. Na što ti kaže matematika. I opet ti to govori samo po meni koji je raspad sistema, sine moj, apsolutno raspad sistema u toj Republici Srpskoj, a drugo, da sada ako neko onim Bosancima koji ne vole Dodika, jebi ga, razumeš, i kažu, eto, izabrali smo opet ovog Dodikovog, pa ko je kriv? Krivi ste vi, vas tamo isto toliko koji nije izašlo, pa. Pazi, obično se gleda, na primjer, da je oko 60-70%, to je otprilike neko dobro političko interesovanje za glasanje i ispod toga je onako slabije, ali ovo je, duplo manje od nečeg što očekuješ. I ko je odlučio, ko je napravio, znači, ovog Dodikovog da bude predsjednik? Napravili su ovi koji su ostali kući, koji su razočarani, tako i tako dalje. I to ti kažem, to opet vrlo lako može da se desi i ovde u Srbiji, ako jednog dana imamo glasanje za, ajde, na parlamentarnim izborima glasaš, na kraju se sabere da glasaš za Vučića ili protiv. I opet može da se desi da izvuče neki 50
1% na prevaru, na ucene, na plaćanje i tako dalje, može da izvuče 51-2% i da pobedi, ali i u tom momentu će da bude i u Srbiji onih 40% koji su ostali kući. I onda, kažem ti, u toj diskusiji je sad bilo pitanje da li su krivci za ovo što mi živimo ovi koji su na vlasti ili su krivi oni koji neće da se mešaju. Jel imaš ti tu neku odgovori, ajde što bi se reklo? Pa vidi da ti kažem jednu stvar. Prvo i osnovno, ja se ne slažem da u Srbalja nikad taj, kako bi ti rekao, osim, ja se sjećam da je samo na onom jednom beš referendumu, kad je Slobodno organizovalo, bilo valjda 104% izlaznost u nekim mestima, ali fakat je da nekako kako smo dobijali tu neku slobodu da, ili nazovi slobodu, šta god to bilo, da se ta, kako bi rekao, zainteresovanost za izlaske smanjivala. To je jedno. Drugo, vidi, ja znam masu ljudi koji ne žive dobro u ovim vremenima, ali isto tako znam i masu ljudi koji tvrde da se ovde živi nikad bolje. I koji to iskreno tvrde. I koji su šokirani kad ja kažem da pa mislim da ipak je ovde se živi loše. Koji otprilike drže da sam ja razmažen i da jednostavno nekako mrzim našeg predsjednika i ovu vlast trenutno koja nam obezbeđuje nikad bolji život. Evo skoro mi je jedan vrlo mladi, pametan, obrazovan čovjek tvrdio da se ovde živi bolje nego u Švajcarskoj, zato što u Švajcarskoj ti za mesec dana života treba 9000 franaka. Ne, čitajući i opozivajući se nekakve statistike međunarodne i tako dalje, ja sam ga samo gledao i ništa niste prokomentarišem jer mi je postao sumanuto da, kako bi rekao, da uopšte ulazim u takve priče. Ali hoću da kažem da nisam ja ubeđen da je baš to ono što ja stalno pričam, što su mi čini mi se i prošli put pričali u live-u, nisam ja ubeđen da bi ovde bilo kakvi izbori da se i raspišu iduće nedelje bi to tako bilo kao što se priča, ma nema, ova vlast pada, svi su protiv i tako dalje. Nisam baš ubeđen da su svi protiv. Drugo, moraš da računaš jednu stvar, da mi realno sada imamo negde najverovatnije ispod 5 miliona stanovnika u ovoj Srbiji, znači daleko ispod 5 miliona. A imamo 6,5 miliona glasača. To je jako zanimljivo, znači da se nama broj glasača ne smanjuje, a svake godine nam odlazi nekoliko desetina hiljada ljudi se iseljava. Tako da, kada sve to sabereš i oduzmeš, pošto je ovo, kako da kažem, radikalski sistem brojanja glasova, manipulacije glasovima i uopšte koji je najsavršeniji se pokazao u zadnjih 30 i nešto godina, ja nisam siguran da oni ne bi mogli da nakradu u bilo kojoj i sutrašnjim nekakvim izborima ne bi mogli jedan dobar deo glasova da navuku i da nakradu, da fakat jeste da imaju realnih 20, od ukupnog broja stanovništva 20%, ali bože moj, znaš, ako ti imaš 1,5 miliona ljudi upisanih više nego što zaista ih ima, jasno ti da su manipulacije vrlo lagodne i, kako da kažem, vrlo moguće. Tako da eto, to ti je neki odgovor na pitanje ko je tu kriv. Pa, mislim, ko je kriv? Krivo je neobrazovanje, kriv je nedostatak nataliteta, krivo je to što se zacarilo upravo malo pre što smo pričali, taj neki duševni smrad. Krivo je to što ljudi neću da se mučim, što da se mučim da idem na fakultet, što ima nekakve logike, znaš. Pazi, ići na fakultet, pa učiti, pa biti na predavanjima, pa na vežbama i tako dalje, pa onda ispiti, to je sve prilično naporno, znaš. I stresno, mora se priznati, moraš da ulažeš puno sebe i tako dalje. Što bi se ti mlatio kad je sad, ne znam, 1.500 evra godina nekog fakulteta, znači ti lagodno za nekih 4-5 hiljada opušteno završi fakultet, pa i za manje ako nije nešto zahtevna neka struka, a to možeš da zaradiš, recimo, eto, neka godinu dana radiš negde u nekoj, da šamaraš neku kasu ili u nekoj prodavnici ili ne znam, negde. Nije ti, kako da kažem, ti 1.500 evra nije nedostupno na godišnjem nivou. Znači, i to se zacerilo, znaš, zacerilo se da ti sebi kupiš neko lepo radno mesto u nekoj državnoj firmi, opštini,
nekom komunalnom preduzeću, zna se tarifa i ti to platiš i platica ide, regresi, doprinosi, ti si super, ne radiš ništa što si ti rekao malo predajući primjer iz banke, a taj primjer može za bilo koju firmu da se da ga uzmeš, bilo koju državnu firmu, znači nema veze što ti ne znaš što da radiš, kako god grešku da napraviš, ti si zaštićen. Tako da, to bi sve imalo smisla, ta priča o nekakvoj našoj krivici bi imala smisla, mi smo krivi samo zato što se ne okrećemo sebi i Bogu i ne trudimo se da budemo bolji ljudi, a inače što se samih tih društvenih odnosa tiče, mislim da je to ljudski nekako jednostavno da želiš da što lagodnije prođeš i to je, sećam se jedan naš profesor nam uvek govorio, pa nemojte se ljuti na pacijente, prosto svako želi da prođe jeftino i kvalitetno. To, naravno da toga nema, ali prosto to je ljudski da ti želiš, ne znam, za dinar da kupiš nešto vredi 100 dinara. Sad, to nije moguće ako si dovoljno pametan, shvataš, ali objektivno veći broj naših sugrađana i nije preterano pametan, tako da je njima to vrlo lako ih je ubediti u to da zapravo se živi super, ne trebaju da gledaju frižidere, ne trebaju da gledaju novčanike, ne trebaju da gledaju šta mogu da urade sa tim parama što imaju, ali ja znam masu ljudi koji se meni hvale šta ti hoćeš, ja sam nekad imao 200 evra platu, sad imam platu 600. Pa reko čoveče, jel ti razumeš da ti sad kupiš manje sa tih 600 nego nekad sa 200? To nije tačno. Pa dobro. Tako da eto, mislim da nismo mi tu krivi. Jednostavno, to je genetika, to je kako da kažemo, posledica toga da nas je 4 miliona u prošlom veku pobijeno u ratovima, u raznim nedaćama, da jednostavno su mi, barem veći deo ove populacije, u stvari smo potomci tih škartova koji su preživeli ili koji nisu čak ni išli, tako da to je to. Eto, ja to tako vidim prosto. Samo da tebe sad, ono što si rekao, sad mi je to zanimljivo i ja to vidim, razumeš, da gledaj ti, skoro je sad, ajde da vidimo, na primjer, skoro je izašla vez da smo, da li sam ja to već rekao, ajde da ponovim, da smo mi po kriterijumima nekim najsiromašnija zemlja u Evropi, a kriterijum je koliko... To je čak i zvanično, ništa ti morao da govoriš, to je čak i zvanično u novinama. Da, a pazi, oni su objasnili to da po kriterijumu koji mi imamo, da je, ja mislim da je ispod 30.000 ko ima da je siromašan, mi imamo 250.000 u Srbiji tih siromašnih i još ne znam 250 ili tako neku cifru koji su blizu siromaštva. I sad saberi oduzmi, znači mi smo statistički najsiromašnija zemlja u Evropi. A gledaj sad ti kod mene, na primjer, gde ja živim na Vračaru, imaš dve ulice koje su prepune kafića, jedna je Njegoševa, druga je Nevesinska. I u toj, znači tu u te dve ulice imaš tako jedno 15 kafića, ajde kažem tako. I u tim kafićima su najviše cene koje su u Beogradu. Znači najviše cena, ne znam, možda Beograd na vodi ili tako nešto, ali spadaju u najviše cene, na primjer sad je tu uglavnom kapućino 300 dinara, uzmi pa ti sad proceni. I što je najzanimljivije, ti sad šetaš u nekim vremenima i vidiš da su kafići puni, čoveče, puni do vrha, puni do vrha. I onda vidiš s jedne strane jedan ozbiljan broj siromašnih ljudi i opet jedan broj ljudi koji, što ti kažeš, uopšte ne žive loše. Sad, zato ja mislim da je ovo što se radi u Evropi, gde su oni tu pametniji od nas, a izgledaju gluplji. A to je da ovi na zapadu, znači uglavnom, znači sve te zemlje zapadne, uglavnom kad su izbori, ne glasa glavom nego stomakom. Što je odlično, pazi. Odlično, može njemu da priča šta god hoće tamo i da objašnjava šta je bilo, ako je on u zadnje 4 godine živi bolje, on glasa za ovog što je na vlasti. Ako u zadnje 4 godine ne živi dobro i nije zadovoljan, on živi za drugi. Znači, njemu je jedini kriterijum samoposluga koliko love ima i kako se žive, a sad da li je išao u Ameriku, da li je nešto radio, to njega ne zanima, samo ga zanima stomak.
Sad ti možeš da i sad šta se tu dešava? Tu se dešava da, na primjer, ekonomija cela evropska ide dobro, idu svi dobro i neka zadnja dileja, ko što je bio, na primjer, neki nemački predsjednik Kohl, koga su birali, ne znam, u dva roka, a on je u stvari jedna gluperda da ne možeš da zamisliš i njegova stranka je tad bila ovako bezvezna, međutim bolje se živelo i onda ako se bolje živi teraj. Ali imao si ti jednu godinu, to skoro bilo, pre 10 godina, kada je došla ekonomska kriza, udarila ekonomska kriza celu Evropu, u toj godini su smenjene vlasti u Francuskoj, u Italiji, u Španiji, u Engleskoj, u Nemačkoj. Pazi, svuda su oni promenili vlast samo zato što se živi lošije. Po meni, pazi, da mi Srbi imamo taj mentalitet, mnogo bolje bi nam bilo. Pazi, ja sam zapamtio, Milošević je, na primjer, za neke evropske standarde bio neverovatan čovek, pazi, čarobnjak, da je on u 2 puta dobijao izbore, a lošije se živelo. To je, pazi, na zapadu apsolutno nemoguće. Pazi. Lošije se živi, šutneš ga. Ovde je Sloba uspeo u svoju propagandu ili popularnost ili prevare bilo kako, on je u 2 izborna roka prolazio sa lošim životom. Sada, da mi smo Srbi, da smo mi glupi kao ovi u Evropi, da smo tupačije i da glasamo stomakom. Sad je pitanje u ovoj situaciji, sad možda biraš Vučić ili ne Vučić, nema tu sad, da li da zadržiš ove što su jahali ili da pustiš druge da jašu. I onda razmišljaš isključivo stomakom. Ja lično kao čovek koji ima neku penziju i koji ima stalno tu istu penziju, ja bih glasao protiv sadašnje vlasti, pošto su moji kriterijumi da sam ja bolje živeo pre 4 godine nego sad. Znači ovo, kako ja gledam, klizi nizbrdo zato što su nam cene podivljale, naročito hrane. I sada moje stanovništvo da ja za penziju koju sam imao sam bolje živeo pre 3 godine, bolje živeo nego sad. I čini mi se da ću ako ovako nastavi da živim još gore. I zato ja glasam protiv. Međutim, ako si ti imao situaciju da si pre 3 godine bio neki bednik, da su ti se sad zaposlila deca gde i jedan i drugi imaju automobil i ti imaš neku lepu platu, pun frižider, bolje nego što je bilo, pa glasaj za ove. Glasaj za njih, oni ti život boljim pusti, ti vidiš da je ludak, ali ako se bolje živi, živi se. Sad je meni pitanje tebi, da Srbi ovih od 5 miliona, valjda nas ima 6 miliona koji imaju pravo glasa, od ovih koji imaju pravo glasa, kad bi svi glasali stomakom, koji procenat bi uzeo Vučić na izborima? Vidi, opet se vrtimo u krug. Ja sam ti lepo rekao, ti imaš veliki broj ljudi. Nemoj da zaboraviš da, evo, to smo mi više puta iznosili kao primjer našim razgovorima, da jedna prosječna opština pa nije imala više od maksimum 100-tinjak zaposlenih pre 20-30 godina. Danas nema opštine koja nema ispod 1000 zaposlenih. 1000 zaposlenih nije samo 1000 glasova, to su ti glasovi njihove porodice, znači još 3 glasa. Znači ti u svakoj opštini on ima sigurnih 4 ili 5.000 glasova samo zahvaljujući toj činjenici da su zaposlili 1000 nekakvih ljudi da rade tu. A gde su ti javno preduzeće, gde ti sve ostalo? Znači on ima ogroman broj sigurnih glasova. Razumeš? Ti evo, bile su sad ove slave i onda tako ne može da zaobiđeš, ali tako, sve česte su teme. Događaje, znači Ćacelend, ovo, ono i tako dalje. I sad, skoro da nije bilo niko ko nije rekao da, znam gomilu ljudi koji idu na proteste za Vučića i kažu šta ću, radim u toj firmi i moram da idem, imam radnu obavezu, moram da idem. Da što je suština? Razumeš? Ali znaš da nisi, izvini, ali gledaj. Znaš, ti kad pogledaš upravo to, ako bi se glasalo stomakom, iskreno samo stomakom, ja mislim da nisam siguran da bi on zaista izgubio. To je problem, bilo bi čupao. Pa dobro. Jer znaš zašto? Ajde ti to sad uprosti. Evo zašto. Evro ti se drži
deprimiran, znači evro je na nevjerovatno malom nivou, znači ako mi imamo prema svim pokazateljima ne 7 do 10% inflaciju, nego recimo 60% inflacija. Ti gledaš šta ti je prošle godine bilo 1000 dinara, ti je danas skoro 2. Znači to nije 10%, to je skoro 100%, ali znači neka je 60 do 70 neki stručnici predlažu. A tebi evro i dalje stoji na tom nivou. 100 evra danas i 100 evra pre 10 godina, to je velika razlika. E sad, ko živi dobro? Živi dobro onaj, mislim uslovno rečeno živi dobro, onaj ko je vezan za dinare. Onome kome usluge, cena usluge zavisi od cene evra, on živi loše. A pošto se ovde sve uvozi i što se sve ošteluje prema uvozničkom lobiju, zato imamo tu depresiju da bi oni zarađivali bukvalno milijarde, ljudi koji nisu u privatnom sektoru, oni zapravo žive dobro. Bolje od onih koji su u privatnom sektoru. Privatnici imaju problem, jer je većini privatnika, znači da li je nekakav uvoz ili su nekakve usluge, vezano je sve za cenu evra, cenu evrima. Jer materijal uglavnom, pošto proizvodnje više nemamo, sve uvozimo iz inostranstva. E to ti je problem, zato ti imaš većinu ljudi. Ne, znaš da se s tobom, izvini, znaš da nisi u potpunosti u pravu. Ti hoćeš da kažeš da svi oni koji su na jaslama države će da glasaju, da su, kako bi rekao, privrženi da glasaju za Vučića, je li tako? Ali gledaj, da ti kažem jedan primer. Ja sam, Bože me oprosti, tek u zadnje vreme pričao sam ti o tome, ali poslao sam poprilično verziran šta se dešava u našem zdravstvu. Prvo sam sam bio u bolnici 3 nedelje, drugo, majka mi je bila po bolnicama jedno izvesno vreme, treće, prva komšinica ovde pored mene, najbliža što bi se reklo, radi u zdravstvu. I još imam neku rodbinu gde su ove medicinske sestre. Znači mogu da se pohvalim, a i ti si iz te sorte, jel tako, da ajde da znam šta se dešava u našem zdravstvu. I ja sad mogu da ti garantujem, pazi, da ako bi skupio ovi koji zdravstveni radnici, to su znači lekari, medicinske sestre i ovo svo pomoćno osoblje koje radi po bolnicama, da ne računam neki vrh tamo menadžerski, nego ovi što rade ljudi. Ja mislim da sigurna polovina od njih, ako ne više, je za ove studente. I ja sam razgovarao s tim ljudima i svi ovako razmišljaju, ajde kako bi ti rekao i ko nas dvojica, da je ovo režim koji je uništio ovu državu i treba da ode. Znači, ipak to su ljudi koji su, ajde na jaslama državnim, ali neće da glasaju za njega. A drugo, pravo da ti kažem, njima je i blago sve jedno ko će da dođe, jer onaj koji drugi dođe neće nešto da im napravi, oni smatraju gore od ovoga, jer smatraju da je ovo najgore što možda bude. E sad, ja znam dobar broj ljudi koji rade po ovim opštinama, neka srednji činovnici ili tako dalje. Oni su svi nezadovoljni svojim platama. Jer ti imaj na umu da je on dao i za ove niže administrativne radnike relativno bedne plate, jer ne može toliko da ih narani. Zato što on polovinu ima od njih onih koji ne dolaze na posao. I zato su i ti ljudi nezadovoljni tim platama. Ti imaš jako mnogo ljudi nezadovoljnih u njegovoj administraciji. Naravno da za njega mogu da glasaju ono što bi reklo baš oni pod njegovom kapom, razumeš, koji su baš direktno na jaslama od njega i koji mi daju to u redu, ali ne spada tu, ne slažem se da je tu veliki broj ove administracije. Ja i dalje smatram da je njemu u stvari najveće glasačko telo oni ljudi koji samo gledaju Pink i Happy, koji ništa drugo osim toga nisu videli, a takih ima. Takih ima ljudi u Srbiji da nikada nisu pogledali ni jedan program ili videli osim Pinka, Happy ili Prve. Ništa. I ti ljudi su toliko uskraćeni za informacije da su oni njegovi najsigurniji i najveći glasači. Ja sam u to siguran. To je najveća brojka.
naravno slažem se s tobom da se tu nadodaju i ovi službenici koji smatraju da će pod ovima bolje da žive nego pod nekim novima, ali ne mislim da je to najveći broj. Najveći broj su ovi mozga isprani i oni naravno njegovi koji su ispod njegovog kape, ali nema njih preterano mnogo kad računaš na broj birača. To je jedan ipak uzak krug vernih kriminalaca koji će da budu potpuno uz njega i ovi koji su ispod, koji ajde od njega zavisi, ali što dulje ideš niže u piramidu, njegova je popularnost manja jer nije mogao sve to da potplati, kako bi ti rekao. Nije mogao, mnogo je toliki narod potplaćivati, iako je on pokušavao sa onim, znaš, vidiš toga više nema. Da te pitam sad nešto, ajde ti si duže u Beogradu, se sećaš prošlih godina kad je počinjalo kićenje Beograda sa onim sijalicama i tako dalje, otprilike? Pa ne znam da je jedne godine počelo nešto u septembru, u avgustu, septembru. Ne, ja se sećam da su jedne godine počelo vrlo rano pa se narod bunio. Sad je zanimljivo, danas sam prošlo gradom, sad kad mi pričamo, znači vrlo blizu nam je početak decembra, ni jedna sijalica nije još stavljena novogodišnja, apsolutno ni jedna. Sad, znaš šta, ja to pravo da ti kažem, uopšte nisam zabrinut da će da bude tog svetla ili neće, ali ako ga ne bude, onda mi je još jedan pokazatelj da smo pukli sa lovom, da smo pukli, da nismo mogli ni da osvetlimo grad i mislim da će, evo, imam prognozu da će to da se desi. Ali, znaš šta, naravno, ni ti ja ne žalimo mnogo što nemamo svetlaću jelku na početku Knez Mihajlove, ali je to pokazatelj, to ti je vrh ledenog brega, znači teška je nestašica u parama, da i tu treba da se štipa. Šta misliš, hoćemo da, ajde, tvoja prognoza, da mi opet uzmeš pare duplo? Ne mislim ja, pa dobro, uzet ću ti ja pare zato što, ajde da se opet vratimo na našu opkladu, zato što on neće to da uradi, ne zato što je on, kao što se obično misli, često on je toliki rusofil, neće on to da uradi iz jednog vrlo prostog razloga, zato što njemu odgovaraju sankcije. Njemu odgovara sankcija, odgovara mu ta beda nemaština, jer on će sa svojom ekipom, naravno uz pomoć brata Mila, a lično verujem negde i uz pomoć delova te američke administracije, da švercuje naftu najverovatnije iz Bosne i Hercegovine ovde u Srbiju, a vidi jasno, jel tako, kad je nešto deficitarna roba, cena mu raste. Tako da ljudi su navikli da voze, kola ima puno, ne znam, imamo taj problem sa tim fetišem prema tom metalu, gledam se više ljudi se nešto lože na te automobile i lickaju ih, mackaju ih nekako, čini mi se bolje ih čuvaju nego rođenu decu. I siguran sam da će oni biti spremni da plati 400 i 500 dinara litar goriva i da to neće biti problem samo da bi imali. Ali znaš šta, stani, ajte pitam. Tako da ja lično verujem da on to ne radi iz tog razloga i lično verujem da to je suština cijele... Pa to je priča u stvari kad je naš predsjednik bio u posjeti kolegi ruskom Vladimiru Putinu i bilo je zanimljivo, se sjećaš, posjećivo je neki institut ili nešto i oni su bacili onog kera u vodu pa ga držali tu pa ga izvukli, znaš. I sad se tu videlo, pazi, čak je i sam Vučić priznao da je bio iznenađen, da se malo trgnuo i bio u frci, a dobro, pazi kako i ne bi. I onda kad vidiš sada na onim snimcima kako gurnu onog jadnog kera u vodu pa ga zatvore, pa masim, ipak onako priča kao neki horor, međutim ajde izvuči se, Kerčić sva sreća. I tada, pazi, kad se to desilo, ja nešto nisam, da ti kažem, što bi rekli Hrvati, nije to baš neki veliki dojam na mene ostavilo, međutim meni moj kum kaže, a razume se, valjda pametniji od mene, kaže, ili kume, je svidio kako mu je Putin poslao poruku. Ja kažem o čemu se radi. Pa kaže, ili ti misliš da je onaj ker džabe tamo bio i da je to sve nameštano tek tako bez veze, ajde da vidi kera, to je njemu pokazano, slušaj, ovako ko što smo gurnili ovog kera u vodu i zatvorili ga, možemo tako i tebe. To meni kaže moj kum. Naravno ja kumu ne verujem jer on voli tako da kenja, pravo da ti kažem, i da smišlja neke stvari i sad
pre neki dan, sada za razliku od mog kuma, vidim jako ozbiljnog lika koji gostuje na N1, ali ozbiljan lik, zaboravim mu kako se zove, bio naš ambasador, bio u Daytonu i tako dalje. I on sad kaže, ovo je isto što je rekao moj kum, ali povodom ovih sankcija. I ona ga pita da li će sada da preuzme on Rusima, pa on kaže, znaš šta, možda preuzme ili ne preuzme, ali kaže, sećate li se vi onog Kera koji gurno u vodu, pa ova se voditeljka kaže, sećam se, i sad ponovi ovo isto što je moj kum rekao, slušaj, ali ovo je diplomata čovjek, pazi, razume se, i kaže, nije taj Ker tek tako bez veze tu bio. Da li ti misliš da Ker je slučajnost ili nije? Ma vidi, da ti kažem jednu stvar. Ti si stariji čovjek od mene i ti znaš da na našeg maršala i najvećeg sina naših naroda i naroda... Znam, 40, ali pazi, jedno je maršal i drugo je Staljin, jebi ga, a treće je, nemoj da ponižavaš maršala da ga uporediš sa ovim našim. Ne, čekaj malo. Nemoj da mi diraš maršala. Ne. Pazi, slažem se s tom, ali nemoj porediš Putina i Staljina. Stalin, bre, bio imperator čovek, razumeš? Pa dobro, i Broz je. Gde je pokazao prstom tamo i ušao sa armijom, razumeš? Ovo je, bre, ne može jedno selo u Ukrajini da osvoji, bre, nemoj se zajebamo, bre. Mislim, znaš, tako da... Pazi, Stalin je imao... Pazi, kod Staljina je bila jedna intervencija u Mađarskoj i trajala 6 dana, pazi, ipak je i to potrajalo, jebi ga ti ja kažem, Da, ali vidi, Stalin je, bre, ozbiljan posljednji ruski imperator u nizu velikih imperatora koji su Rusi imali i znaš, ali kad takav jedna takva njuška nije uspjela da ubije jednog ovdje Tita, razumeš, zašto ti misliš da bi ovaj Putin, jebi ga, razumeš, koji glumac, koji jaši, ne znam, lava, tigra, šta već se, jaši medveda, koji na kraju krajeva atlantistički čovek uspeo da, ne znam, gurne jednog Vučića u, ne znam, kadu sa vodom ili tubu sa vodom i tako dalje. Vidi, to su sve bajke, da se razume. Dobro, ajde sad. Pa ne, ali šta su oni to njemu rekli, kao, šta je poenta poruke, šta, bacit ćemo tu cevku Kera, šta? Pa poenta je, znaš šta, dobar si tu, slušaš nas, ali ako se slučajno predomisliš pa kreneš tamo prema Wikisemu, može da se desi isto što i Keru, ali samo što nećeš da budeš pripremljen, ja to tako gledam, ajde u redu, nema veze, možda nisam u pravu. Ja ipak mislim, pa nisi u pravu po cijela priča, pa to je još ono vreme, znaš, kada smo svi negde verovali, znaš, zaluđeni tim nekim pričama o tome kako za 3 dana će oni da reše, razumeš, situaciju u Ukrajini, kako će to sve da bude, odgudnuće NATO i tako dalje. Sada kad vidimo da to sve ne ide baš kako su svi to zamišljali i rasli u sve te mitove o nekoj nepobedivosti sovjetske armije, jasno ti je da cijela priča nema smisla. A drugo, da se mi ne lažemo, vidi, ja mislim da bi njemu mnogo veća kazna bila da mu te pare koje krade i koji sigurno je negde plasirao i na teritoriju Ruske federacije ili u nekom dilu sa njihovim tekunima, da mu se to blokira, to je, mislim, udar. A ovo što ćete gurne u cevku sa vodom, manje više. Ali pazi sad ozbiljno, ali možeš da me proglasiš za ludim, ali gledaj šta meni pade na pamet. Sad je, piše se negde, čak sam čitao u stranim novinama, nije važno, za Trumpa. I kao Trump, znaš šta, on koristi sada nešto da uveća svoje bogatstvo, razumeš, sad on je predsjednik pa će da mulja, pa će neku lovu da uzme i tako dalje. Što je, ajde, i sad ja pomislim, čoveče, imaš 80 godina, dobro, imaš i dalje ovu kako se zove, našu, susedu. Susjetkunju, tu ti je pun si love, bato, imaš hotele, imaš jebote golf terene, sve si obezbedio koliko si mogao, napravio si tolike zgrade, pa da li ti treba još jebote u 80. godini da tih par godina ili koliko imaš 10 jebem ga života, da li još skupiš jebote, jel ti to malo jebote?
Znaš, da li bi mogao, da li takav čovjek u jednom momentu možda pomisli, ajde nakro sam se u životu, imam love koliko hoćeš, daj da ostavim neki trag iza sebe, da uradim iz ovu neku državu, ali vidiš, jebote, to je jedan virus koji tera čoveka, pazi, to je neka bolest koja tera čoveka, to sam vidio na tom zapadu, do kovčega, dok ne ukenja totalno, on gleda da još zaradi i da uzme još. I to ti je, pazi, i u psihijatriji neka stvar koja se proučava. Tako da mi to, opet kad sam kažem, ti to vidio kod Trumpa, kao sad će on nešto da mulja, da još da zaradi, pa sami čoveče, ako ne zaradi do sada, onda kaćeš, ajde. Pa dobro, ali jeste ja tebi da pitam jedno pitanje, koja količina novca je dovoljna da kažeš, sad je to i ne treba mi više, obezbedio sam potomstvo i mislim, čekaj, mislim, ja opet mislim da je ljudski da želiš nekako, pogotovo u toj nekoj, kako ovde voli da kaže u protestantskoj etici, je sad je pitanje koliko je on protestant ili katolik, nebitno, da je to normalno da ti kad si tu i kad ceo život neke pare zarađuješ, nasledio si ogromne pare, ostavljaš deci ogromne pare da ideš dalje. Ja nisam sreo čoveka koji je rekao ovo je dosta. Sad samo da te iznenadim tu. Gledaj, to sam ja video u toj Australiji, razumeš, čovek pred smrt tamo radi i tako dalje, a ne može te pare koje ima da potroši nikako, pazi. I zašto on ne ode na Bali i da živi tamo, pa malo na Tajland, pa da ode ne znam gde u Japan, ili da se vrati, imaš Gold Coast, da radi šta hoće. Ne, on treba još da radi. I to je sistem koji je napravljen, pazi, na zapadu, da svi rade, i to je znači pogonsko gorivo celog sistema, zato se to i pravi. Ali ovo da ti kažem, znači ima taj izuzetak, ovo kad kažeš da li ima je. I to su vrlo zanimljiva, ja sam to već pričao nekim emisijama, se ne ponovim, dva lika u Australiji koje sam sreo tamo za 30 godina, koji su u jednom momentu rekli dosta je, a mogu još da zarađuje. Pazi, mogu još da zarađujem, neću više. To je bila australijska teniserka koja je kao mlada postala broj 1 i rekla je imam dosta para, neću više da igram tenis. I drugi neki tip koji je mlad, relativno mlad, bio najpopularniji voditelj nekih onih putopisnih serija i odjednom rekao skupio sam dosta para, neću da radim. I šta je zanimljivo? Oboje Aboriđani. I onda sam ja o tome pričao da je to jedna čudna nacija, pazi, čudna sorta koja je jedina na svetu, pazi, jer tamo žive i Kinezi, i Vjetnamci, i Englezi, i Crnci, i Belci, i crveni koji hoćeš, ali ovi su jedini koji izgleda nije uvatio taj virus da para nikad dosta, nego kad stignu do jednog nivoa, onako proračunaju, sad mogu do kraja života se lendujem, a ovi drugi ako hoće nek zarađuju koliko hoće i ode tako da opušteno živi. To samo, pazi, znači u pravu si da toga nema, ali evo jedan čudni izuzetak su ti Aboriđani, znači zaostave ljudi iz kamenog doba, razumeš, sa tim načinom razmišljanja, zato tako nije im stigo taj pelcer i što je zanimljivo ne napadaj. Pa dobro, ali nažalost kako se zove... Malo Aboriđana, to sam teo da ti kažem, nema ih, jebi ga, razumeš. To je problem što ih je malo. I baš zato, verovatno, zbog takvog, kako da kažem, odnosa i jednostavno nestaju. Eto, to je, žao mi je tih Aboriđana. Deluju mi kao fini ljudi. Dobro, ajde. Ispričali smo se dosta, Nenade. Ajde ti meni, polako, za kraj. Ti meni odgovori na jedno pitanje, a to je, evo, sada inicijativa da jednostavno sa skupštinskog sistema vladavine pređemo u jedan predsjednički sistem koji čak ne postoji, nije u Francuskoj, ali tako imamo dve najizrazitije, ali tako Amerika i Francuska su zemlje koje imaju te predsjednički sistem gde je predsjednik vrh cele igre, a da jednostavno mi sada spremamo taj zakon i bit će donet zakon gde jednostavno predsjednik dobio ovlašćenje koje čak nema ni u Francuskoj, mislim da samo u Americi bi možda taj neki odnos bio, a neki analitičari kažu da je to čak i da se stavlja iznad toga.
Daj mi ti neki tvoj komentar na tu situaciju gdje će sada predsjednik postati vrhovni komandant vojske i u miru i u ratu. Dobro, ali pazi, ja i ti malo sam sebi protivrečiš ponekad, zato što smo mi imali neku diskusiju, ja se tu s tobom čak u nekoj stvari i složim, koja je neobična, a da diktatura uopšte ne mora da znači da je to loše u toj zemlji, da je to loše za zemlju. Diktatura, i rekao si sam, imaš mnogih primjera u istoriju da je diktatura izvukla zemlju iz neke krize i postavila je na zdrave noge. Ali tiranija je već sasvim druga stvar. Sasvim druga stvar, znači diktator je, i tu ako se sećaš da si rekao, nemoj sada opovrgavaš, diktator je neko koji onako ima čvrstu pesnicu koji tu drži stvar pod kontrolom. Obično pod diktaturom je mnogo manji kriminal, mnogo manji kriminal zato što su panduri oštri, mnogo manji čak i ta korupcija, jer i to diktator odozgo radi, malo jača disciplina da se ide, da se radi i tako dalje, i znači ne mora baš uvek to da sklizne u tiraniju, ali nažalost sklizava dosta često. Znači po meni nije sad problem da imamo i nekog predsjednika sa tolikim ovlašćenjima, ali ne ovog, razumeš, nikako ne ovog. To je problem, jer evidentno nije čovek koji ima te karakteristike da bi mogao da bude, kako bi rekao pod znacima navoda, dobar diktator. Znači nisam ja protiv tih nekih diktatora. Naprimjer, evo ti, vrlo je zanimljivo da, naprimjer, kad razgovaraš, sad da se ne svađamo s nekim stvarima, ali pazi, kada razgovaraš sa nekim, imao sam tog prilike sve ove migrante, moje godište, ili tako, i iz raznih zemalja, imao sam tu lepu priliku da živim u multikulturnoj zemlji, naprimjer ovi Španci, oni nikad ne govore loše o Franku. Oni čak smatraju da je Franko da se izvuko na Kvarno, da bude neutralan za vreme rata, sačuvao to stanovništvo, bio malo oštri, nije dozvoljavao korupciju, abortus i tako dalje. Nije mnogo ono kad je već pobio ove koje je pobio, napravio je zajedničku grobnicu i za jedne i za druge. I naravno klepo je ove koji mu smetaju, ali niko se ne žali na njega da je on nešto i tako dalje. Što je najgore, ali tu nemoj da me prekidaš, vrlo je zanimljivo da ovi matori Italijani čak se i na Mussolinija ne žale. Mussolini se preterano ne žale jer smatruju da je on u suštini bio diktator koji je voleo svoju zemlju samo na neki čudan način, razumeš, ali nije bio protiv svoje zemlje koji mi imamo sad slučaj ovdje. Tako što, ajde, sad sam ja otišao u drugu stranu, ali ti si me pitao šta mislim o povećanim ovlašćenjima koje treba da bude predsjednik. Čak je neko rekao da mu još samo patrijarh da bude fali, iako ima svog ortaka tamo, ali još da bude, znači, vrhovni komandant, patrijarh, predsjednik republike i još da bude i premijer, što da ne bude, i onako jeste. Znači možemo to da ga sve stavimo, nije to ni loše, ali kažem ti, nije loše teoretski, ali u našem slučaju je katastrofa. U našem slučaju katastrofa, jer to su ti, kao što sam ti rekao, kao što dobar diktator može da izvuče zemlju iz ekonomskih sranja, tako i loš diktator možda uništi zemlju do raspada, do totalnog siromaštva, koje si opet imao prilike Hitlerove, ali on je ipak sad voleo, ti njega ne voleo, mislio šta godeš, otješ o njemu, ali on kad je ubijen, on je svoju zemlju ostavio u pepelu da nije bilo kamen na kamenu. To mu je rezultat. Znači, on je diktator koji je napravio sranje, razumeš? Ali nisu svi. Dobro, ali šta po tebi možemo da očekujemo od našeg diktatora? Pa slušaj, pazi, kad gledaš ove naprednjake i šta ovi pričaju, samo je mašta granica šta tu može da se napravi. Samo mašta granica, razumeš? Tako ako su oni stavili
Bokana da bude neki direktor u Narodnom pozorištu, to samo, razumeš, neko maštovit tako neku kombinaciju može da napravi, razumeš, šta ti kažeš. Tako da ti od njih nema apsolutno nikakve neke odluke ili nekog postavljenja ili nekog zaokreta da te baš zaprepasti. Šta te zaprepasti od ljudi koji nemaju kriterijume ili koji su čak najverovatnije i sa ozbiljnim psihičkim problemima. Znači ti od ludaka možeš da očekuješ svaku reakciju i na to treba da si spreman. To ja potpuno poređujem sa ovom SNS vlašću, nema tu šta da nas iznenadi. Apsolutno nema šta da nas iznenadi od njih. Apsolutno ne.